Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite još jedno izdanje Ivanjičkog dnevnika. Ja sam Mirjana Bratuljević, ponedeljak je 13. dan juna i pozivam vas da i večeras budete sa nama. Dnevnik počinjemo vešću da je za sutra za 10 sati zakazana 21. sednica Skupštine opštine Ivanjica, čiji dnevni red obuhvata 12 tačaka. Razmatraće se predlog odluke o pristupanju i izradi plana razvoja opštine Ivanjica za period do 2022. do 2029. godine, zatim predlog rešenja o pribavljanju nepokretnosti u javnu svojinu opštine Ivanjica putem neposredne pogodbe nepokretnosti broj 46/85/2/2021/04. Odbornici će dati svoj sud na predlog Saveta za kadrovska, administrativna i mandatna pitanja za dodelu junske nagrade za ovu godinu. Biće razmatrani godišnji program zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta za 2022. Odbornici će polemisati o predlogu rešenja o obrazovanju komisije za sprovođenje postupka javnog nadmetanja za davanje u zakup poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini na teritoriji opštine Ivanjica za ovu godinu. Razgovaraće se o izveštaju o poslovanju, finansijskom izveštaju sa izveštajem ovlašćenog revizora javno-komunalnog preduzeća Ivanjica iz Ivanjice za prošlu godinu. Govorit će se o odluci o raspodeli dobiti koju je javno-komunalno preduzeće Ivanjica ostvarilo u prošloj godini. Biće također razmatrani i izveštaj o poslovanju javno-komunalnog preduzeća Duboko iz Užica za prošlu godinu, kao i ustanove Centar za socijalni rad. Razmatraće se dopis vezano za imenovanje direktora ustanove Centra za socijalni rad iz Ivanjice, kao i godišnji plan rada opštinskog štaba za vanredne situacije opštine Ivanjica za ovu godinu. Na ovoj sednici će biti razrešeni članovi školskih odbora, kao i na istoj će biti imenovani novi za sledeće škole: Tehničku školu iz Ivanjice, zatim za osnovne škole Milinko Kušić i Kirilo Savić iz Ivanjice, Mićo Matović Katići, profesor dr. Nedeljko Košanin Devići, Vučić Veličković Međurečije, Svetozar Marković Kovilje, Sreten Lazarević Prilike, Major Ilić Kušići, Milan Vučićević Zverac Bratljevo. Za kraj zasedanja planirana su i odbornička pitanja. Liturgijom i svečanom litijom juče je u crkvi Svetog cara Konstantina i carice Jelene u Ivanjici obeležen jedan od najznačajnijih hrišćanskih praznika, Svete Trojice. Mnogi vernici, sveštenstvo, predstavnici lokalne samouprave prošetali su juče u litiji koja je išla od crkve preko ulica Miće Matović i Milinka Kušića. Ovaj praznik, naziva se još i Duhovi i silazak Svetog Duha na apostole, praznuje se 3 dana, a prvi uvek pada u nedelju, 50. dan od Uskrsa. Običaj je da se kuće i crkve ukrašavaju zelenilom, travom, cvećem i grančicama. Za nekoliko dana u Ivanjičkom kraju počinje berba maline. Kada se govori o ceni za kilogram, i dalje je nepoznanica koja će biti startna cena. Danas smo razgovarali sa Radenkom Marićem, predsednikom udruženja Podgolijski plodovi iz Međurečja, i on nam govori o aktuelnom stanju. Malina prva koja je obrata, ona je obrata u Podvinju još 29. maja, u Šapcu je ušla u jek. Na našem podneblju maline je drastično manje, jer malina je u prošloj godini od velike suše, ostali su kratki lastari, prvi jeseni sneg koji je pao listnu masu i odbacio, tako da je i sneg polomio maline. Drastičan je manji prinos, a cene očekujemo neke neizvesne, još uvek, što sam i tvrdio još pre 2 mjeseca u Žiči na nekom sastanku gdje sam dao intervju za 2 televizije, da će biti neizvesno i u branju, što se i dokazalo, evo, došlo je branje, a cenu još zvaniču nemam, neke dnevne se cene formiraju. U našem podneblju je negde 450, u Podrinju je od 570 do 650. Pa prema rekao materijala i dnevnica koje se očekuju, ta bi realna cena bila da se ta malina duplira. Sad, da će to izaći na taj nivo, neće, sve su priče, ali činjenice su da maline drastično manje ima, pa živimo u nadi da će ta cena
biti negde 700-800 dinara u zvaničnim podacima. Protekle nedelje grad je bio prisutan u selima Podgoliskog i Podjavorskog kraja. Kolika je šteta? Tu nema precizne podatka, štete ima, u te podatke najviše mogu dođu u osiguravajuće kuće koje su vršile analize. Mi kao udruženje nismo došli do nekih zvaničnih podataka, pa ne bi sad imali posla. Polako se približava još jedna berba. Poljoprivredni proizvođači sa nestrpljenjem očekuju crveno zlato koje će sasvim sigurno doprineti da se kućni budžet uveća. Juče je održana 15. specijalizowana izložba pasa goniča u gradskom parku. Ove godine 60 izlagača iz gradova Srbije je očekivalo nagradu za svoje ljubimce. Kinološko društvo je ovu izložbu ocenilo kao uspešnu, a Mihajlo Bojović, prvi čovek Ivanjičkog društva, je pozdravio sve prisutne, kao i Momčilo Mitrović, predsednik Ivanjičke opštine. Ivanjica je još jednom pokazala da je centar goniča, da ta specijalka, pogotovo sada jubilarna 15. ima i dalje svoj kvalitet, gde su došli, koliko ja sam mogao da vidim, svi vrhunski odgajivači. Danas smo imali zaista jedan dobar broj kvalitetnih pasa, tako da specijalka ne mora da bude u kvantitetu, veoma je bitan kvalitet. I ja mislim da danas u srpskim goničima u svakom razredu je bilo makar po par pravih primereka svoje rase. I drago mi je prvo zbog naše rase, kao i zbog srpskih trobojnih goniča, jako ih je bilo 5 ili tako nešto, ali zaista smo imali i ženku i mužjaka u svetskom vrhu. U osnovnim rasama isto smo imali kako kod crnogorskih planinskih goniča, tako i kod posavaca. I Ivanjica postaje jedan centar gde se kako edukuju, tako i dolaze svi odgajivači da razmenjuju iskustva, da vide s kim bi uparili svoje kuje. I ja zaista još jednom želim svim odgajivačima sve najbolje, a Ivanjica će i dalje biti primarna i u samom vrhu srpske kinologije. Najveći plasman zabeležio je posavski gonič Liško vlasnika Dejana Ađanina iz Medveđe, drugi je crnogorski planinski gonič Ciga Malac vlasnika Radojice Miloševića, a srpski gonič Lila je na trećoj poziciji. Njegov vlasnik je Marko Glišić iz Medveđe. Mogu vam reći da je svuda posvajao, među prvima je bio. I zadovoljan sam današnjom izložbom, stvarno lepo organizovano, lepo nas vreme poslužilo. Zahvalio bi se sudijama, organizatorima, tako da sasvim zadovoljno. Imam dva mužjaka i 4 kuje. Imam sad nešto malih štenaca. Pa ipak je tu genetika u pitanju. S tim treba dobra hrana, upornost, voditi, spremati ga za izložbe. Nije lako, ali trudimo se. Danas sam izlagao 4 psa, 3 srpska goniča i srpskog žutog goniča jednog. Postigao sam rezultate sa žutom prva krase i najlepši mlad pas. A sa srpskim goničim postigao sam sa kerom cac, sa mladom kujom prva krasa mladi i treće mjesto u junior bisu. Sponzori ove izložbe bili su opština Ivanjica, Kinološki savez Srbije, Lovačko udruženje Čemernica iz Ivanjice, Sportski savez Ivanjice, Matiz Group, 3. mart, samostalna trgovinska radnja Baltics DO, Premil, Poliplast i MB Sloga. Kako nas to vreme očekuje sutra i narednih dana? U većem delu zemlje pretežno sunčano i malo svežije, samo se na jugu uz promenjivu oblačnost još tokom jutra i pre podneva očekuje kratkotrajna kiša. Vetar umeren na istoku Srbije i u planinskim predelima jak severni i severozapadni. Jutarnje temperature do 18, maksimalne dnevne, neće prelaziti 28. podeok. U sredu ujutru sveže, u toku dana pretežno sunčano i toplo. Vetar slab severni, jutarnje temperature do 15, maksimalne dnevne do 29 stepeni. U četvrtak ujutru sveže, u toku dana sunčano i toplo sa slabim istočnim i jugoistočnim vetrom. Jutarnje temperature u četvrtak variraće od 8 do 16, a maksimalne dnevne neće prelaziti 30 podeok. To bi bilo sve što smo vam pripremili za večeras. Mi vas pozdravljamo i želimo vam prijatno večer uz naš program.